O propovedaonicama vrline. Hvalili su pred Zaratustrom jednog mudraca, kako ume lepo da govori o snu i o vrlini. Mnogo ga, rekoše, poštuju i nagrađuju za to, i svi mladi ljudi sede pred njegovom govornicom. Zaratustra ode k njemu i sa svim mladim ljudima seđaše pred njegovom govornicom, a ovako govoraše mudrac. Čast snu i stid pred njim, to pre svega, i sklanjajte se s puta svima koji rđavo spavaju i noću bdiju. Stidljiv je čak i lopov pred snom, uvek se krade tiho kroz noć. Ali bestidan je stražar noćni i bestidno nosi svoj rog. Nije mala veština spavati, jer ceo dan zatim treba provesti budan. Treba 10 puta na dan da se sam savladaš. To stvara dobar umor i to je mak za dušu. 10 puta treba da se ponovo izmiriš sa samim sobom, jer savlađivanje je gorčina i rđavo spava onaj koji se nije izmirio sa sobom. 10 istina treba da nađeš na dan, inače ćeš tražiti istinu još i noću, jer je tvoja duša ostala gladna. 10 puta na dan treba da se smeješ i da budeš veseo, inače ti noću ne da mira želudac, taj otac nevolje. Malo njih to znaju, ali treba imati sve vrline da bi se moglo dobro spavati. Da li ću se krivo zakleti? Da li ću učiniti preljube? Da li ću poželeti devojku bližnjega svoga? Sve se to ne bi slagalo sa dobrim snom. Pa čak kad se i imaju sve vrline, treba još jedno umeti i same vrline poslati u dobar čas da spavaju. Da se ne bi među sobom svadile gizdave ženice, i to zbog tebe, nesrećniče. Mir s Bogom i sa susedom, to traži dobar san. I mir čak još i sa susedovim đavolom, jer će inače noću tumarati po tvojoj kući. Čast vlasti i poslušnost, pa i nakrivo nasađenoj vlasti. Tako to ište dobar san. Šta ja mogu zato što vlast rado ide na krivim nogama? Za onog ću uvek reći da je najbolji pastir koji svoju ovcu tera na najzeleniju livadu. Tako se to slaže sa dobrim snom. Neću mnogo počasti, niti velika blaga, to raspaljuje žuč, ali rđavo se spava bez dobra imena i malog blaga. Više volim malo društvo nego društvo zlih, ali treba da ga ima i da ga nestane u dobar čas. Tako se to slaže s dobrim snom. Mnogo mi se svide i oni koji su nišči duhom, oni san lakše čine. Blaženi su oni, naročito kad im se uvek daje za pravo. U tome protiče dan onome koji je pun vrlina, a kad dođe noć, tad se dobro čuvam da ne zovem san. On neće da ga zovu, san koji je gospodar vrlina. Nego premišljam šta sam preko dana radio i mislio. Prežvaćući, pitam se strpljivo kao kakva krava, koji su bili 10 tvojih savlađivanja i koji su bili 10 pomirenja i 10 istina i 10 smehova kojima si se naslađivao u srcu svom. Premišljajući o tom i ljuljuškan od 40 misli, prepadne me odjedaret san, nezvani gost, gospodar vrlina. San zakuca na moje oko i ono oteža. San dodirne moje usne i one ostanu otvorene. Odista u mekoj obući prilazi k meni najmiliji od svih kradljivaca i ukrade mi moje misli i stojim tad nem kao ovaj sto. Ali ne stojim tad više dugo i već sam legao. Kad je Zaratustra čuo mudraca ovako besediti, smejao se u sebi, jer je njemu u taj mah svanulo nešto pred očima i on ovako poče govoriti u svom srcu. Ludak je ovaj mudrac sa svojih 40 misli, ali držim da se dobro razume u spavanje. Srećan je veći ko boravi blizu ovoga mudraca.
jer takav je san zarazan i zaražuje čak i kroz debeo zid. I sama njegova govornica ima čari. Nisu uzalud sedeli mladići pred propovednikom vrline. Njegova je sva mudrost ostati budan da bi se dobro spavalo. I odista, kad život ne bi imao smisla i kad bih se morao privoleti besmislu, onda bi bio ovo i meni besmisao kojemu bih se najlakše privoleo. Sad mi je jasno šta su pre svega nekad hteli kad su tražili učitelje vrline. Hteli su dobra sna, a uzanje još i uspavljivih vrlina. Svi su ti hvaljeni mudraci sa govornica gledali mudrost u spavanju bez snova. Oni nisu znali za bolji smisao života. I danas zacelo ima još više njih koji su kao ovaj propovednik vrline i ne uvek tako poštenih, ali njihovo je vreme prošlo. Neće stojati više dugo i već će ležati. Blaženi su ovi sanjivci, jer oni će skorim usniti snom. Tako je govorio Zaratustra.